Dalila Dragojević i Filip Car uživali su u dvorištu Bele kuće i sedeli pored bazena. Njih dvoje su sve vreme uživali u razgovoru i smejali se, onda su se prepustili strastima. Naime, Filip se bacio preko Dalile i poželeo da je strastveno poljubi i ona mu izvratila istom merom. Njih dvoje su ipak uspeli da iskontrolišu strasti pa su ustali i vratili se na slavlje. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.